Studio Teatar, nula sedam osam iz Banja Luke, publici će sutra na sceni Doma omladine predstaviti prvom profesionalnom predstavom Ona i on. Šta je to što nas sprečava da se odreknemo jednog dijela sebe i izgradimo život s nekim? Ovo pitanje publici će otvoriti glumci Vladimir Đorđević i Anđela Tasić, koji su naši gosti. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, Vladimire, počet ću od vas, s obzirom da vi potpisujete režiju za ovaj pozorišni komad. Naziv Ona i on govori nam da je riječ o ljubavnom komadu, ali u kojim segmentima, na koji način? Pa prvo, taj naziv govori o tome da je univerzalna tema u pitanju muško-ženskih odnosa i samim tim što se u predstavi uopšte ne oslovljavaju imenom, to i služi da bi se publika na neki način identifikovala sa tim likovima koje oni igraju. I prosto kroz koma će videti, kako bih rekao, kakav odnos grade to dvoje ljudi koji u početku, ne znam, se viđaju, pa raskidaju, pa kroz dugi neki vremenski period prolaze kroz razne faze te svoje veze koja je vrlo turbulentna, a onda na kraju sada ne otkrivam kako će se to završiti. Mislim da će, ali kroz niz nekih komičnih situacija, naravno i dramskih, ali prosto život je i satkan od svih tih stvari, tako da ovo jeste na neki način ogledalo života između dvoje, između muškarca i žene. Predstava je rađena po motivima drame Breaking Up. Zašto ste se odlučili upravo za adaptaciju ove drame? Pa, bilo je zanimljivo zato što je nekako aktuelna tema, bez obzira što je tekst napisan davno, opet je nekako aktuelan, jer je prosto sadrži jednu srž tog komada, je taj odnos između njih dvoje, kako se to razvija, i uvek će biti aktuelno. Tako da, trudili smo se da adaptiramo komad u smislu da se sad ljudi mogu prepoznati u tim ulogama. Nema tih rogobatih rečenica koje obično budu kad se prevodi s engleskog jezika. Prebacili smo sve da se ovde dešava, vrlo je autentično s obzirom na to da smo eto baš uzeli bukvalno Anđela rodom iz Niša, ja sam iz Novog Sada, tako da nismo pravili to na jekavici, nego igramo s ovim našim dijalektima i prosto da bi ljudi se nekako, da bi bili i mi uverljivi i da bi se ljudi na neki način identifikovali sa tim likovima. Anđela, je li prednost ili veća odgovornost igrati predstavu kada režiju potpisuje vaš kolega? Kako nije? Ja sam, pošto sam student četvrte godine ovde na Akademiji umjetnosti u Banja Luci, u klasi profesora Željka Mitrovića, nekako sam uvek naravno radila predstave sa svojom klasom i sa ljudima sa Akademije. I sada mi je ovo bilo malo ček stani, ajde da vidimo kako će sad to izgledati, kolika je tu velika odgovornost zaista i izazov. Prvo što i duo drama u pitanju, meni je to nekako možda još izazovnije, jer kao da ima još više, da ima još glumaca na sceni, pa kao tu smo svi, ali ovde smo stvarno upućeni jedno na drugo i mnogo je važno da imamo dobru komunikaciju i da fino sarađujemo kako bi i predstava bila dobra. Tako da mi je bilo otprilike teško, jako, ali je Vlada divan stvarno i brzo smo se ukačili i divno radili stvarno. Spomenuli ste riječi o duo drami. Koje su to izazovi koje duo drama nosi? U stvari, nekako imam osjećaj da publika može da primijeti svaku grešku, dok je kada su na sceni više glumaca, te greške nekako i mogu da se sakriju od očiju gledalaca. Jeste, ovde smo nekako, oči su na nama i sad uglavnom smo, mislim, ima momenta kad je samo on na sceni ili ja, ali opet nekako ti moraš toliko koliko traje predstava, izdržati da imaš i tu koncentraciju i fokus da jednostavno sve bude kako treba i da se ništa ne primeti. Ali mi često odemo i neku improvizaciju ako nešto, snalazimo se poprilično, tako da nema problema. Kako vi iz ženskog ugla gledate na poruke koje bi publici trebalo da predstavi predstava Ona i on? Pa da, mislim, kao što je Vlada rekao, to muško-ženski odnosi su nepresušna tema i tu ima stvarno mnogo stvari i ljubav i svađe i mirenja. Nekako je kao neki mačka i miš otprilike. Tako da sam se ja pronašla u mnogim situacijama. Iskreno. Ima toliko scena i stvarno u svakoj sam pronašla rečenicu kada sam je ja privatno izgovorila. Tako da nekako smatram da je sve to normalno i sve to tako treba da izgleda da bi se izgradio jedan normalan i zdrav prvenstveno odnos partnerski. Je li olakšavajuća okolnost kada dramski tekst prepoznate u nekoj privatnoj sferi? Jeste, jeste. Kako da, da, mnogo. Lakše je da se saživite sa ulogom. Naravno, naravno, da. Evo, Vladimire, je li
ostalo još slobodnih karata? Jeste, imamo još par slobodnih karata za sutra uveče, dakle 14. februara u 20 časova na sceni Doma omladine, a reprizno izvođenje je 23. februara također na sceni Doma omladine. I evo, Studio Teatar relativno je mlada pozorišna institucija, ali u okviru nje vi organizujete i časove glume. Pa mi smo da zapravo i počeli na taj način što smo otvorili školu glume za decu i odrasle i onda se to nekako vremenom profilisalo. U stvari više smo dobili polaznika odraslih nego dece i postalo je vremenom interesantno zato što su i oni svoje ispitne predstave izvodili na toj našoj sceni koja je mala i nema dovoljan kapacitet, možda stane oko 24 gledalaca. E sad smo se odlučili da izbacimo profesionalnu predstavu i da na neki način formiramo taj repertoar koji bi u budućnosti, nadam se, izvodili na ovoj sceni Doma omladine i navikavali ljude da prosto dolaze i u to pozorište, da na neki način zaživi možda još jedno pozorište u ovom gradu, ako je u deficitu. Mi stalno glumci mislimo da su pozorište u deficitu, ali onda poslije ispostavi da je publika u deficitu. Koliko mi u Republici Srpskoj njegujemo kulturu pozorišne umjetnosti? Pa ima zaista, ima dosta ljudi koji se interesuju i to mi je vrlo drago, mnogo više nego ranije, pošto sam ja pre 10 godina radio isto tako neke predstave preko Udruženja dramskih umjetnika Srpske i stalno sam imao strah od toga da li će se ljudi uopšte pojaviti. Sad je to već malo zbog ovih pojave društvenih mreža. Ljudi se nekako više interesuju i više dopre do njih ova sama ta reklama. Tako da nije to sad toliki problem. Ima sigurno par hiljada ljudi koji redovno posećuju i Narodno pozorište, Jazavac i Dječije. Evo sad nadamo se da će i Studio Teatar 078 se naći na toj mapi. Da. A evo, kad govorimo o časovima glume koje organizujete, kažete da su više nekako zainteresovali odrasli, ali mogu li da se prijave i ljudi koji ne žele da se bave glumom, ili koji žele da usavrše, na primjer, javni nastup? Koji su to časovi, segmenti koji obrađujete? To me i služi zapravo. Mislim, ima stvarno ljudi koji bi, da kažem, na neki način da ostvare neke svoje snove iz prošlosti pa da zaigraju na sceni, ali ima ljudi koji imaju problem sa samopouzdanjem, sa javnim nastupom, neki se bave i javnim poslom. Imamo, ne znam, i advokate i računovođe iz raznih sfera. Tako da oni, njima to prija zato što, ne znam, neko ima sastanke, drži seminare, prosto mu, a gluma je u samim tim im pomaže da se oni oslobode, da razviju te neke, ne znam, stvari u komunikaciji koje su im potrebne za to i eto, mi im u tome pomažemo. Evo, mi ćemo pitati naše mlada lica, šta je za vas gluma i kada ste vi osjetili i čuli taj poziv pozorišne scene? Gluma, pa što mene je gluma dovela zapravo u Banja Luku. Tako da je meni nekako i ovaj grad i gluma ulepšao ovaj život i odlučila sam se čak i da ostanem tu u Banja Luci kad budem završila. Ali gluma za mene predstavlja neku vrstu, ja sam poprilično radoznala. I meni je to, ja sam kao mala htjela da budem svašta. I onda sam nekako našla to prilagođenje da ću to svašta biti u glumi. Mogu biti u bilo kojoj situaciji, bilo ko, a da se opet ne obavežem za jednu vrstu profesije i poziva. Tako da mi gluma pruža neku vrstu slobode. Jednostavno to ja susrela sam se sa tim jako, jako mala. Ali sam odlučila negde, možda prelomila u srednjoj školi da je to to i da ću tim putem ići. Pa kud stigla, šta se bude izdešavalo i evo me ovde. Je li talenat presudan ili je dovoljan samo rad? Pa ima veliki procenat, mislim, talenta naravno da utiče, ali ako se taj talenat ne nadograđuje i ne radi jednostavno na sebi u tom smislu, mislim da, šta znam, tu je sad nekih, ne znam kao procentima koliko je, ali talenat naravno da je važan, naravno, a to se posle radom nadograđuje i onda je to prava stvar. Vladimire, vi ste glumac i na filmskom platnu. Koliki je izazov filmska produkcija u odnosu na pozorište? Pa, istinu da kažem, nisam još uvek ušao u te vode producentske što se tiče filma. I neke moje kolege jesu i ja im zavidim na toj hrabrosti. Ja ne bi imao hrabrosti da se upuštam u to. Ovo oko pozorišta sam negde, ajde da kažem, apsolvirao već gradivo. Tako da, i sad kad sam radio, opet sam zapitao, Bože, šta mi se ovo treba? Ali evo, vidjet ćemo sad. Ako ovo stvarno krene, ja mislim da bi ovo bio dobar poligon i za mlade. Zato sam se i odlučio da
da radim s Anđelom, jer je ona mlada i perspektivna glumica, evo sad je dobila i ulogu i u Narodnom pozorištu. Za nju je stvarno jedan onako super početak te neke karijere. A sad i ostale ljude ćemo da uključimo. Znači, naravno, mi smo krenuli da brendiramo ovaj naziv Studio Teatar 078 kako bi ljudi videli da mi radimo i sa decom i sa odraslima, i kolega Željko Erkić i Željko Stjepanović, koji su takođe mentori. Plan nam je bio da izađemo sa tim profesionalnim predstavama, a onda kad to zaživi, prosto prepustit ćemo mladima, nek oni se bave time, nek oni igraju, a mi ćemo se baviti tom nekom produkcijom. Mi vam želimo sreću u budućem radu. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama.